Đaci iz Srbije predstavit će našu zemlju na Međunarodnoj olimpijadi iz robotike koja se ove godine održava u Ženevi. I naša reporterka Tamara Orošević se tamo trenutno nalazi sa đacima i sa mentorima i oni upravo rade na sklapanju robota. I dakle, Tamara, odakle nam je stigao? Odakle nam je doputovao robot? Robot je doputovao iz Amerike još 12. augusta, doputovao je u delovima, a naši đaci iz 4 srednjih škola su počeli da ga sklapaju i da se spremaju za Međunarodnu olimpijadu u robotici koja se održava sledeće nedelje u Ženevi. I evo ja danas razgovaram upravo sa nekim od đaka, ali i sa profesorom i mentorom. Prvo je tu Marko Jovanović, jedan od đaka. Dobar dan, Marko. Jelena Tomašević, ko-mentorka, je li tako, Jelena? Tako je, dobro jutro. Dobro jutro. I tehnički mentor Vuk Vujović, profesor. Dobar dan. Ajmo sad ovako. Ja hoću prvo da vam pokažem i ovog samog robota, ali pre svega, Marko, moraš da nam kažeš da li ovaj robot ima ime? Pa mi smo diskutovali ovo pitanje i ja bih rekao da se ovaj robot zove Mile. Da se robot zove Mile. Ajde da vidimo Mileta. Dakle, šta mi sada tu zapravo gledamo, šta robot radi, koliko ga dugo pravite? Pa naš robot je predviđen da smanji emisiju ugljen dioksida. Na ovom takmičenju ugljen dioksid predstavljan ovim lopticama. Možda uključiš slobodno. Ove loptice će se kretati i prolaziti kroz skladište i kasnije ćemo ih izbaciti u jednu kutiju koja je namenjena filtriranju. A čemu još sve služi robot i kako vi sad, šta ste radili ovih mesec dana dok ste ga pravili? Kako je izgledao taj proces? Pa da, najteže nam je bilo zapravo da smislimo kako će robot da funkcioniše i kako će da izgleda, ali sa puno truda i zalaganja uspeli smo da postignemo ovaj finalni produkt. Jesi siguran da se robot zove Mile? Pa ja bih tako rekao, ali moramo još da diskutujemo među članovima. Dobro, hvala ti. Ajde sad da vidimo, pošto se, kada pričamo o samom robotu, radi o STEM tehnologiji, je li tako? Jelena, molim te, reci nam šta je to zapravo ta STEM tehnologija? Pa sam organizator takmičenja First Global organizacija, njihov cilj zašto organizuju sve ovo je promocija STEM-a. STEM je jedinstven način učenja gde se 4 discipline koje se sada uče odvojeno integrišu i kroz praksu pokazuje kako je najbolje učiti o science, technology, engineering i mathematics. Iskustvo je pokazalo da je jednostavno lakše učiti kroz praksu i da je mnogo efikasnije nego kroz samo teoriju. Ja sad moram da pitam i samog profesora kako su nam sve ovo lepo ispričali. Prvo da vas pitam, je li imaju sve petice? Imaju sve petice. Ne bi bili u ovom timu da nemaju petice. I sad evo da vas pitam i o samom takmičenju. Dakle, o čemu se to zapravo radi, šta očekujete od tog takmičenja i ko zapravo sve učestvuje na takmičenju u 4 srednje škole? Da, ovo je 6. godina kako tim Srbije učestvuje na takmičenju u robotici. Ove godine tim čine učenici iz gimnazije Kreativno pero, iz matematičke gimnazije, iz 12. Beogradske gimnazije i iz elektrotehničke škole Nikola Tesla. Oni su se skupili sredinom avgusta i mi praktično, čim smo dobili delove, počeli smo da radimo na Mašinskom fakultetu. Tamo su nam kao i svake godine pomogli da imamo učionicu i radionicu gde možemo da sklapamo robota i ove godine je ideja da se igra tako što će svaki tim imati svog robota. Imamo 2 koalicije, u svakoj koaliciji imamo po 3 tima i roboti trebaju da skupljaju loptice. Te loptice predstavljaju ugljen dioksid. Svake godine je tema takmičenja ekologija i ideja je da učenici kroz rad i kolaboraciju shvate da postoje problemi, dakle, danas sa kojima se suočava čovečanstvo i da oni, pored toga što prave robota, trebaju da shvate da uz kolaboraciju, saradnju sa drugim timovima, kao što treba i države da sarađuju na čišćenju ugljen dioksida iz atmosfere, oni se takmiče da što više skupe ovih loptica i da na kraju zajedno, ako pobede, odnosno ako skupe dovoljan broj loptica, imaju potreban broj poena da osvoje prvo mesto. Nije cilj samo osvojiti prvo mesto, dakle cilj je da oni razumeju da samo uz saradnju mogu da uspeju u ovom poduhvatu. Hvala vam. Moram sad da vas pitam, Jeleno, još jedno pitanje. Dakle, šta se dešava posle samog takmičenja? Kakvi su, ne znam, vaše želje možda? Pa dobro, cilj ovog takmičenja, u stvari, bar što se tiče tima Srbije, nije
sam produkt, nego proces, da svi nauče, da napreduju, da razviju svoje interesovanje u ovoj oblasti, još neke veštine, a poseban cilj nam je da možda na ovogodišnjem festivalu nauke izložimo našeg robota i robote od prethodnih godina, pa tako promovišemo STEM i van našeg tima. I moram sad tebe da pitam koji je tvoj omiljeni predmet u školi? Pa matematika. Matematika, dobro. Marko, tu si mi, dobro, nisi mi pobegao. Moram da te pitam koje su tvoje želje i ciljevi posle samog takmičenja i ne znam koji fakultet ti želiš da upišeš? Pa ne znam, ja bih želao iskreno da upišem fakultet u Americi na polju STEM-a i informacionih tehnologija. Jel sad imaš peticu iz informatike i matematike? Imam, naš profesor je odličan, tako da eto, ume da nas nauči. Je li to sad zbog kamere ili treba da se urgiraju ove petice da što smo pričali? Pa mogli bi da se urgiraju, ali stvarno tako mislim, eto. Hvala vam puno. Evo, ja sam ostala dužna da kažem, dakle, ovo su đaci iz srednje škole Kreativno pero. Četiri srednje škole učestvuju na ovoj međunarodnoj olimpijadi u robotici koja se održava sledeće nedelje u Ženevi. Robota ste videli, čuli ste šta radi, koji su ciljevi, čuli ste i ove divne, mlade, pametne ljude i njihovog profesora na čemu rade i šta su njihove želje. Hvala i neka im je sa srećom.